Mamo! Of, Kerko. Ne me dava. Davate. Za drugoga. Za Doseta. Za njega. Za toga tutulejku. Ne me davaj, mamo. Idi, mamo, zbori mu. Idi pa. Idi kako znaješ slatko, mamo. Ja sirota. Tugo. Lenče. Donke, sestro, da znaš što me sneze. Znam, sestro. Prosti mi, Lenče. Što da ti prosto, Donke, što si mi ti kriva? Kriva sam ti, sestro. Mnogo sam ti kriva. Zašto? Ne smijem da ti kažem. Kaži, Donke. Ja ga lažeš onoga Mungjula Doseta. On svak večer mi donasaše po nešto za jedenje. Šikerčinje, suvo groze, leblibiju. Za tebe. I ti si zimala? Zimagi ruka da mi se isuši. A lažaga dek ti gi primaš. A sve sama si gi jedeše. Ala da mi zede troglava. Tugo, Donke, zašto? Otpusto jedenje. Otpust lakomost. Takva sam drčna. Izešljiva boljka da mi zede. Zato ga lažeše dek ti gi primaš i ti ga sakaš. Tugo, Donke, tugo. Lenče, mnogo sam ti zgrešila. Kori me, karaj me. Tepaj me, utepaj me ako sakaš. Mnogo sam ti kriva. Ćuti, Donke. Ćuti, sestra. Ne si znala, ne si sakala. Lenče, koliko si dobra. Tugo, Donke, zašto mi je život? Ke se upiju, sodu ki ispiju. Gori, sestro, peče. Ki ripnu od balkona. Visoko je. Ki ripnu u bunar. Gliboko je. Ja da sam na tvoje mjesto, nešto drugo bi napravila. Što? Begala bi. Misliš što je polako. Samo on ako saka i ti ako sakaš. A tate, mama? Ostavi gi njim. Razmisli, sestro. Razmisli ubavičko, ke te ostavu samu. Nasamo poarno se misli. Da begam. Begalka. Da porugam i tatka i majku. Tugo što da pravu. Tugo samo plače. Nemoj, Lenče, nemoj, čedo. Oči u sluze ke ti isteče. Ne zmije ki gi ispije u grob. Tugo, što je to i što zboriš? Ki ti umru, mamo, ki ti umru. Ne, čedo, majkino, ne. Ki ti umru. Mesto venac krski mi celivaš. Tugo, Lenče. Zar ne te žal za majku? A tebe, mamo, ne li te je žal? Što ne me braniš? Brani me, mamo. Kad ne možu, čedo, majkino. Tako je ti bilo pisano, Božja volja. Zar tatkova volja je Božja volja? Ne znam, Kerko. Tako je ostanalo od stari tatko da se sluša. Ja sama kidu sa Rima da mu kažu. Tugo, Lenče, nemoj samo ke ga naljutiš. Re. A, što je to, moj? Kurdisale ste da reču lav muabet, a ne gledate da se spraljate. Pa, tate, Što je? sakam nešto da te molu. Ajde, kaži. Za moju svršuvačku. Što? Za tvoju svršuvačku? Devojka da zbori sa svojega tatka za svoju svršuvačku. Imaš li usta, mani, da reču da zboriš za toj? Imaš li sram da se zasramiš? Kude ti je obraz? Tu, ređilak. Ama Trajko... S tebe sak ne zboru. Ama tate... A tebe više neću da te čuju. Što imaš ti sa mene da zboriš za toj? Ama ja mislu... Nema ti što da misliš. Ima da reču ko je da misli za tebe. Znam, tate, tek ti misliš za mene, tek i za ovoj, pa treba i mene da me pitaš. Što? Tebe da te prašam. Od tebe pameti kupuju. Ti mene ke me učiš. Ama ja sam od sakaša da... Dosta! Beri si ga te jezik, zašto ako ga puštiš poveke ki ga iskubu i na kući ki ga farlju. Tugo, Trajko. Pa ja još ništa nesam prozboriva, tato, još ništa nesam ti kažala. Ne treba ništo ni da mi kažeš. Znam što ki mi kažeš. Svršeno je to, ja da do lav. Ajde, idi tamo spravljaj se, pa kad će dojde svekrati za nišan, da iskočiš vesela i nasmejana kako što prilega na adžijsku tjerku. Ajde! Da iskoči vesela i nasmejana. Ovoj ti je, Bože, onaj grlofon, pa da ga kurdišeš, a ne čovečko srce. Čovečko srce se kurdisuje poarno, da reču, i od grlofon i od car. Srce je toj, ositja. Ako ga stegneš malko poviše, ke ti prepukne. Da ti pukne i da ti tresne, mori. Ti li mene ki mi mudruješ? Za kokošku pojanje i za ženu mudruvanje, da reču, ne. Ja ne mudruju, Trajko. Ti, ovoj što ga praviš, ić ne ti je pametno.
Iako ne se otrgneš na lošok i iskoči. Ajde, nemoj da mi kobiš tu kako utka. Ne se ljuti, Trajko. Tiki razmisli. Devojče može i da mi se otruje. Bre. Stoj li sa ke me plašiš, Marija? Ić ne arči lav za toj. Pomozi Bog. Dal Bog dobro, Evro. Izvolite, sedni. Kako ste? Što pravite? Pa, spolajmo na Boga dobro. A vi? Vi se čudite, ja u vašu kuću. Zašto, Evro? Naša kuća je za svakoga otvorena. Ja tako i mislim. Imate si kerku da vi je živa za odavanje, a na devojkini vrata što se vika svaki ima pravo da počuka. Kako si mogala, Mori, i da pomisliš na toj? Zašto, Adžija? Još prašuješ kude je vaša, a kude je naša kuća. Malko se daleko tiki i pasa na zemlju, obe. Na zemlju tiki daleko, koliko od zemlju do nebo. Što ste vi, a što smo mi? Pa i mi smo ljudi. Ima ljudi i ljudi. Svak da si traži priliku sprema sebe, što mu da reću prilega. Ja mislu, sin mi prilega za kerku, vi mlad, zdrav, ubav. Takoj džambazi gi falim na pazar konji i magarinja. A kad se zbori za čoveka, prašuje se prvo od kakvu familiju je, što ima. Sin mi stoji, ne može da se pofali. Tatko mu beše siroma. Karpač. Karpačama pošten, domakin. Sak pa će počeš i njega da mi ga fališ. Sina mi može da si ga falu, ima si zlatnu alku na ruku, zanat, vredan je, pametan, raboti pečali. Svega brgo i kuću će napravi. Da biva pilav sa slav. Ne se slav, ima si pare, spečalija si je. Lasno se pečali u pustinje. Ne lasno, sa smuku, sa spot, zanat mu je dobar. Zanat kuću odvaj radi, Morija, kamo li kuću da napravi? Ja znaješ, Adžija, deka neke mi veruješ. Zato i gi doneso parete. Eve, ovija sa lire, 7, a ovija vrange, 12. Bre, ti je li sa svite pare, Morija? I sa stija pare sin ti će napravi kuću, kako ono je u pesmu. Kuća na 3 kata, starkalo na vrata, mešački da ulazaš, grbački da iskačeš. Tugo, Trajko, nemoj takoj. A kako regu sram, fali me usto zašto ti teraš čepo. Sram me, Adžio. Sada bi da zine zemlja da me glotne, da ga ne glotam ovaj sram. Nikoj ne te tera. Sin mi, frlija me rak na njuma. On da frlji me rak na adžijsku tjerku, on. Uču ga, ostavi se, sinko, taj merak. Ne, ona za tebe. Ne, on ne je za njuma, on. Tako ide, Arnama vika mi ona, ja nikoja druga. A ja vikam, svak da si pruži noge koliko mu je čerga, toliko. I ne treba više zborenja. Ne ljuti se, Adžija, sa silu ubavinja ne biva. Ako sam prozborila, ništa lošo ne sam napravila. Tako je, Evro, imaš pravo. Rekna smo, svaki ima pravo da počuka na devojkini vrata. Ama, pa čovjek treba da gleda kuda će počuka. A ti, Mori, ti trebaš da počukneš na ponovnji vrata. Ne, Adžija, svakako do vagja. Od visoko čovjek može da se simne dole, a od ozdola može da se iskači. Ovaj vek je kako tarkalo, ne stoji na jedno mesto. Aj, proštavajte, sedete se zdravi. Sa zdravlje da ideš, sestro. Purijači, besradni, bezobraz. Oni će mu potražiti kerkovi. Što znajala taj zakrpulja? Trkalo, iskačuvanje. Sinu ke si iskačija. Ke si iskačio, onda reču na besilku. Tugo, Trajko, nemoj takoj. Takoj provaljev takvi. Eli u Apsanu, eli Surgun, eli ke fati pustinju u planinu. Ne, otija, gleda si u rabotu. Oni pod jednu rabotu krijev, drugu, noćnu. Pa ne li ga gledaš, Mori, kako ga nosi fes, kakav mu je pogled. Takvi kuću ne otvaram, ti zatvaram. Jedan dan ke dojde onoj, odala se moma, koliko da ne sedi doma. Tega čorbađi Stojko. Ide li? Se ga gleda iza njega kave, da ne zabraviš. Nema. Ajde. Bujrum, čorbađi Stojko, bujrum. Zdravo živo. Kako ste mi vi? Bujrum, Pa, spolajmo na Boga dobro. A vi? Pa, spolajmo na Boga i mi smo, Arno. Kako mi pomenuješ ti, Adžija? Pa ete sa smilost gospodovu broj, sigi da reču vozdam brojanice i danovi. Išala, još mnogo, kigi brojiš, još mnogo.
Na kraj sa veke, komajna pri krajku, tiki još te kjerku mi da si go odam, pa ako sakav, jednak nek se prekine. Jok, unučinja ke čekamo. Tako li muri veliki? Pa to je u Božju ruku, a gospod Spolajmu ne prašuje nikad dava, nikad zima. Tako je, rađanje i umiranje je u Božju ruku, a za sve drugo tatko treba da gleda. Na prvo mesto za venčanje, zašto čovjek jedan put se rađa, jedan put umira i jedan put treba da se venča. Tako i